Branko. Polako, Branko. Vi ste pokušali da sazovete skupštinu na vašu inicijativu 23. maja 2013. Pre 4-5 dana. Na toj skupštini ste vi malo zakasnili dosta kad su se mi svi skupili i vi ste nam rekli da odmah ste primetili da Poštanska štedionica nije tu, da su oni uplatili predujem i da bez njih ne treba se drži skupština. Dobro. Niste dali se ovdje zapisnik i sad je odložena ta skupština za sljedećih još 4-5 dana, to bi treba skupština da bude u utorak 28. Sad, Branko, moraš da nam pripremiš zapisnik sa prethodne skupštine, da se pročita skupštinska procedura i takva da se treba usvoji zapisnik sa prethodne skupštine, a posle krenemo dalje. Drugo, to što čekaš da dođu da smenjuju meni i odbor, ili kao što ste rekli da ste smenili odbor, to ste izgledali, vi mislite da dođete da nam protnete tu žvaku kao smenili smo odbor. Vi ste možda pravili neku anketu. Anketa je bila pod nekim pritiskom. Ja sam se izjasnio stečajnom sudiji da će 24. maja usmeno, kada je dolazilo da posjeduje između nas i stečajnog upravnika Hranislava Obradovića, ja se izjasnio da će ovo bude na internet. To sam vam isto odgovorio da ću stvarno se da izbacim na internet. Ja sam 15. januara počeo da iznosim istinu na internet. Vi ste već 23. januara skupili vaš šestero u Kraljevu da se organizujete protiv mene. Kažem da je protiv mene jer ste sad navodili po toj dokumentaciji što imam, izjašnjavali su se protiv mene. Sad ste vi ovdje jedan put izašli u maju i rekli ste smenjen odmah. Ne znam već čoveče, smenjen ceo odmah, ne znam šta radite, ko menjao, kad menjao. Treba ruka da se podigne. Ili tajno glasanje. Ovo ti nije tajno, ovo neka anketa, slao si ti, kucu se isto mašinu, vidim šta si radi. Branko, donesi ti nama zadnja 3 kvartalna izveštaja što nisi poslao. U obavezi si po zakonu. Ovo je 28. za 2 dana stiže ovaj 3. kvartalni izveštaj. To da pošalješ na odbor. Drugo, pretio si mi sad pre 3-4 dana 23. na skupštini, rekao si pred cijelom skupštinom Banoviću ti ćeš tek da snosiš posledice u budućem životu zbog ovog što radiš. Branko, ja iznosim istinu, a ti vidi šta si ti meni htio da kažeš. Sve što bude mi se desilo, znamo kod koga da se obratimo, i to znaš. Znači prvo ćemo tebe da govorimo. A što se tiče drugi poverioci, oni se malo začutrili da ljudi o čemu se radi. Sad i oni treba da razmise za koliko da glasuju. Vi, Branko, izgleda mi da smo došli na to da ono što ste pisali stečajnom sudiji, pa sudija stečajni slao poveriocima, da ja pretim poveriocima. Ispade to da si ti taj. Branko, ostajem ti ja te razdužim za miliciju, ono što si rekao i za ovo ostalo. Što si meni predstavio da ja. Pa ćemo polako, jedno po jedno, kad bude skupština, valja će dođe taj iz Poštanske štedionice da im učemo se raditi. Oni ljudi, oni beže, gledaju zbog kredita, nešto im problematično. Branko, rekao sam ti, tražio si svojim ponašanjem da ovo tebi odgovorim, rekao sam da će to bude na internetu, a ujedno sam rekao da ću priđem sad i da odgovorim za stečajnog sudiju. Pa i sad krenemo na Privredni sud u Kraljevu sa portalom, stečajnim sudijom, sudijom Sonjom Đorđević i tako to.